Gde ste, brate? Dobro jutro, ja sam Moca, imigrant, brate, a vi gledate Prvo jutarnje prosteravanje. I u ovom klipu ću tako da se prosterem na jednu svoju staru temu, brate. Bukvalno, izvinjavam se unapred na vonjini, bit će grozna, jer ću vam predstaviti 4 razloga zašto je roditeljstvo pozitivno i 4 razloga zašto je roditeljstvo zlo. I to bukvalno nacizam level zlo. I počet ću sa zlim razlozima, jer je zdravije da se spike završavaju pozitivno. Dobro bre, Azama, te prestani da sereš i počni da se prosteravaš, brate. Pa kaže 1, jer se u suštini igraš Boga, brate. I to sa nekim ko je ni kriv ni dužan, živ i sad mora ceo život da se smara sa životom zbog tebe, brate. 2, jer da bi vaspitao dete kako treba, moraš da budeš diktator. Što znači manijak, psihopata, što znači da tebe loži, da nemoćnijima od sebe zabranjuješ da rade ono što vole i da ih primoravaš da rade ono što ne vole. A to je, brate, psihopatsko ponašanje. 3, ako si pak previše lenj da budeš diktator, onda ćeš to dete, budućeg čoveka, loše istrenirati za život i bit će propalitet. Znači stvaraš propaliteta od nekog ko nije ni želeo da se rodi i ko će verovatno usputno potpuno razjebati još nečiji život, a verovatno i mnogi. 4, ako pak roditeljstvo furaš iz životinsko, prirodno, čoporativnih razloga, buraz opet je sebično, jer je poenta da imaš nekog da ti pomaže kad ti budeš, brate, star i kad više ne budeš mogo, brate. I sad zbog toga što ti nemaš muda da umreš mlad, ta jadna duša mora decenijama da se muči i raspada monstrume. Ali pošto je poenta ovih klipova pozitivno razmišljanje, ajde da dam i 4 pozitivnih strana roditeljstva. 1, a jebi ga, imat ćete ko da vam da čašu vode na samrti. 2, verovatno ćete uživati u pogrešno izgovorenim rečima. 3, fakat će vas voleti kao niko nikad 1 godinu i po dana. 4, bit ćete srećni ako odrastu da lažu da su postali ono što ste vi zamislili da treba da postanu. Eto, brate, to su moja rezonovanja o roditeljstvu. Nadam se da sam vas malo prosvetlio na tu temu i da ćete učiniti pravu stvar. Samo sam to teo da kažem.